Međutim, mi bismo mogli da kažemo još nešto. Tresla se gora, rodio se šampion. Evo ga, pored mene, šampion Dušan Borković. Dušane, dobrodošao. Šampion si na brdskim trkama, evropski šampion. A sada se osvojio treće mesto na takmičenju. Evropski kup Turing automobila. A ja bih želeo pre svega da se zahvalim vama na ovom gostovanju, da kažem da mi je velika čast što sam ovde sa vama i da pozdravim sve naše gledaoce emisije. I nama je čast, Duco, što si stigao ovde. Ja sebi dozvoljam ovako da razgovaram s Ducom, jer ga znam kad je bio mali dečko i jako uvek visok i kad je počeo prvi put da vozi karting i da sedne u karting. Ali, verovatno, vas interesuje ko je Dušan Borković. Evo, pogledajte. Dušan Borković, 29 godina. Prve trkačke korake napravio je u domaćem karting šampionatu u kojem je osvojio 6 uzastopnih šampionskih titula, za što je nagrađen dvostrukom zlatnom kacigom. Sljedeća stanica u Borkovićevoj karijeri bila je Grupa N. Vozeći Jugo, mladi Pančevac u drugoj sezoni upisuje prvu pobedu na Ušću. 2003. godine prelazi u najpopularniju klasu hibrid, a svoju drugu sezonu završava kao vice šampion države u kružnim trkama. Nekoliko godina u ovom takmičenju bilo mu je dovoljno da zabeleži najveći broj pobjeda u istoriji nacionalne klase, a od 2007. počinje da učestvuje na brdskim trkama i obara rekord staze na svih 8 trka. Ovi uspjesi krunisani su osvajanjem treće zlatne kacige, a Borković je ujedno postao i najmlađi vlasnik dijamantske kacige. Šampion Srbije na brdskim stazama postaje 2010. godine za volanom Mitsubishi Lancer 9. evolucije, sa kojim je učestvovao na Srbija reliju i Istra reliju. Na međunarodnoj sceni Borković je zablistao 2011. godine, osvojivši treće mesto na FINA-om evropskom šampionatu u brdskim trkama. Već sledeće sezone, popularni Duca postaje prvi Srbin sa titulom evropskog šampiona u brdskim trkama. Ove godine naš as odlučuje da se vrati kružnim trkama i to na međunarodnoj sceni. Uz podršku NIS Petrol Racing tima, Borković prelazi u ETCC, Evropski kup Turing automobila. I pored mnogobrojnih poteškoća i činjenice da je promenio čak 3 automobila, Borković u debitanskoj sezoni u ETCC-u osvaja izvanredno treće mesto u klasi Super 2000 za upravljačem Chevroleta Cruze. Duco, evo, predstavili smo to gledalcima. Šta bi ti ovome dodao? Pa ne znam šta da dodam, vi znate o meni više nego ja sam, jer toliko toga je prošlo. Sljedeće godine, ovo mi je 19 godina već bavljenja automobilizmom. Sljedeće godine ćemo slaviti, ako Bog da, uz i svetski šampionat, 20-godišnjicu karijere, bogate karijere. Puno toga se dešavalo, od pehova, sudara, lomljavine, ruku, kad sam bio mali, do svega, pa evo i došlo je do šampionskih titula. Bilo je vrlo naporno i mnogo toga je ostalo i u lepom i u ružnom sećanju kad je reč o bavljenju automotosportom. E sad, Duco, video si onu rubriku autoškolama. Mene interesuje šta ti kao vrhunski sportista, sjajan vozač, dokazuješ se u Evropi, svetu se dokazuješ. Šta ti misliš o obuci vozača? Šta ti misliš o vozačima koji izlaze iz autoškola? Koliko su škole uradile dovoljno dobro da ih osposobe? Koliko su naši vozači sposobni u saobraćaju? Šta ti misliš? Pa ja nekako mislim da mi možda malo u Srbiji idemo linijom manjeg otpora i da mislim da treba da se definitivno, možda će sad neko zbog ovoga ne da me mrzi, ali da misli protivno ovome što ja mislim, ali nekako imam utisak da treba da se pooštre pravila i da što više tih mladih bude svesno da ne treba da se dokazuju u saobraćaju, jer saobraćaj je neretko, često je opasniji nego trkačka staza i eto ja i ovom prilikom pozivam kao i svim živim emisijama gde govorimo o bezbednosti u saobraćaju, ako već žele da voze brzo, eto tu je staza Navak, imamo tu stazu gde mogu da dođu da osete kako izgleda voziti brzo sa profesorima, a saobraćaj definitivno ne. Dobro, evo, ti si dugo u sportu, baviš se time profesionalno. Reci mi, kako čovjek postaje vozač, sportski vozač, šta to treba? Treba da ide u neku školu, da uči nešto. Mnogi se pitaju kako oni da postanu sportski vozači, jer obično ljudi misle kad sednu za upravljač, dodaju gas, čuju mašinu, kaže, mogu ja da vozim kao Duca. To svi misle, međutim, stvarno to nije istina. Uz dobru volju, veliku volju, koju sam ja imao još kao dete,
i uz nikada neodustajanje. Ja sam počeo da se bavim sa 9 godina tim sportom. Ja moram samo za trenutak da te prekinem, da kažem da čitava porodica Borgović živi za autosport. I ja to znam i danas je čitava porodica vezana za autosport, a sad je Duca izašao na površinu. Jeste, i moj otac je bio šampion stare Jugoslavije, još i u mototrkama. To je za svaku pohvalu. Svašta, da. I ja sam nevjerojatno sigurno pored njega i dobio ljubav prema svemu ovome, gde sam već sa godinu i 2 meseca rekao bit ću tatin pion, nisam znao da pričam. To čak ima negdje zabeleženo, da pustit ćemo kasnije to u medije kad budemo našli tu video kasetu. Sa 9 godina sam prvi put polomio obje ruke kad sam se isprevrtao. Tad sam i mislio, ja sam umro, pošto ja nisam imao vazduha, ležao sam nepomično par minuta dok nisu došli po mene, ali eto, ni tada nisam prestao, nego sam samo imao još veću želju da sednem. I kad mi je bilo najteže, kad je bilo najmanje sponzora, 2000, sećam se 10. godine, imao sam taj Mitsubishi Lancer Revolution 9. Ja sam znao da zaslužujem mnogo više nego da budem šampion Srbije i bez sponzora, uz pomoć grada Pančeva, malu pomoć tada, otišao sam na evropsko prvenstvo na brdskim stazama, gde sam u prvoj trci već pobedio i onda nisam... To je bilo iznenađenje za sve. Niko nije mogao da veruje da će jedan Dušan Borković pojaviti se tako iznenada tamo, čak i za sve takmičare koji se godinama trude da osvoje takvu titulu, a ti došao ovako iz neke zemlje Srbije i osvojio odmah titulu. Jeste, stvarno to izgledalo mnogo, da ne kažem, onako smiješno, kao s Marsa, da smo pali bez imalo budžeta, sa čak i starim gumama, sa automobilom koji nisam testirao, koji sam samo seo tako pripremljen za brdska takmičenja. Postigao sam rekord staze i čini mi se da evo već sad posle 2 godine ne može da se skine, da fali još nekoliko sekundi za tim vremenom, čak i kad sam otišao sa evropskog prvenstva. Ali eto, tad se nisam odustao, javio se najbolji sponzor na svetu i evo sad sam sad sam na ovom mestu u evropskom šampionatu. Šta gledalce interesuje, pretpostavljam? Da li si bio nekad u dilemama, u nekim kriznim situacijama kada si prosto poželao da odustaneš, dosta ti je svega, jer znam da je tu često potrebna podrška, nisi je uvek imao i tada se čovjek malo učini nesigurnim, malodušnim i diže ruku od svega. Jesi bio u toj situaciji? Imao sam uvek podršku porodice koja je sve dala u mene i gde smo bukvalno ostali, da kažem, bez ičega i bilo je jako teško uopšte u našoj familiji, ali niko od nas nije odustao, ja najmanje. Ja sam znao da sam ja vozač za velika takmičenja i da ću radom, neodustajanjem doći do toga i evo, sada mi se to obistinjava, onako da kažem, ne još kako sam ja planirao, ali bit će sigurno nekoliko godina. Evo, ova poslednja trka u Češkoj, osvojio si 3. mesto, na podijumu si bio, međutim, bio si na podijumu prvi i svira se himna Srbije. Kakav je to osjećaj? Neviđen osjećaj. Prvi put sam osjetio, u Salzburgu sam pobedio, u drugoj trci sam bio 5. pukla mi guma, pa sam bio na podijumu ukupnom 2. To je neverovatno. Trke su najskuplji sport na svetu. Jedan od najprestižnijih sportova na svetu. Ja potičem iz Srbije, bavim se tim tehničkim sportom i penjem se na postolje, što mi je bio san celog svog života, već 20 godina ovih. Neverovatan osjećaj. Malo mi bude teško što, eto, tu sam na podijumu sa srpskom zastavom, a to u Srbiji u tom sportu manje znaju. Ja se nadam da... Evo, ovo je sad prilika da više znaju. To je razlog što si gost emisije, što želimo da gledalcima približimo jednog junaka iz senke, jer praktično si u senci mnogih vrhunskih sportista, ali mislim da zaslužuješ ovaj prostor i ovo vreme koje posvećujemo tebi. Hvala vam puno. Kad si krenuo sada u ovu novu seriju takmičenja, izašao si iz brdskih trka, imao si u startu pehove. 3 automobila si promenio i svi su ti predvideli da od toga nema ništa, propalo takmičenje. Tako je. Na Monci sam vozio, prvi put sam bukvalno došao i seo sam u touring auto, Seat Leon, gde sam onako bio kao pomahnitao po stazi, gurao sam sa svima, nisam dao na sebe, međutim dobio sam kaznu da prođem kroz boks i izgubio sam, bio sam u jednom trenutku na 2. poziciji, što je bio nevjerovatan uspeh. To me je dosta omelo u nastavku sezone, s obzirom da sam izgubio tu dosta bodova zbog te kazne. Tamo smo nešto malo pripremili automobil u Slovačkoj, sam imao težak udes, gde sam ostao sa 0 bodova.
Pa smo opet morali da menjamo, jer automobil pretrpeo 100% štetu. I opet si na kraju treće mesto. Tako je. Pa to je zaista... Seo sam u Novi Set i tu sam pobedio sa automobilom koji je potpuno nov, tako da tad sam se ja oduševio i shvatio sam da mnogo više nego što sam još dao do tada. Slupao se automobil, ali to je jako skupa havarija. Mnogi ne shvataju koliko je skup automobil koji voziš i koliko to košta, pa nije ni čudo kad se traže sponzori. Pa malo pre sam rekao, trke su najskuplji sport na svetu. Ovaj automobil ovde iza mene liči samo, zato se zove touring trke, liči na običan turistički automobil, zato i fabrike ulažu velike pare da bi se povećala prodaja automobila. Međutim, ja mislim da osim retrovizora i kvake na automobilu ništa nije serijski i svaki deo je ekstremno skup. Čak ni vozač nije serijski, van serijski. Hvala. Ja moram da kažem da u situaciji kada su svi digli ruke od tebe, ipak naftna industrija Srbije prepoznala u tebi čoveka koji možeš da poneseš slavu i Srbije i njihove kompanije i svih nas koji možemo da navijamo za nekog našeg čoveka koji može da bude uspešan i čini mi se, zahvaljujući tome, ti si i uspeo sve ovo da postigneš. Tačno tako. Ja jako se raznežim i emotivno doživljavam to kad pričam o NIS-u, jer ta saradnja koju imam sa njima, to je nešto najbolje što mi se u životu desilo. To se vidi po tvojim očima. Da, ono nije sad da zaplačem, ali mi je jako emotivno deluje na to, o tome pričam, jer sve ono što sam uložio u sebe, familija moja što je uložila, NIS je to krunisao najboljom saradnjom koju sam mogu da zamislim i mislim da definitivno ne postoji bolji sponsor na svetu i ja se nadam, a znam kakvu saradnju imamo, da ćemo još dugo godina sarađivati. Mi u to verujemo i pogotovo slušajući ljude iz NIS-a, u tebe mnogo veruju i kažu da si ti velika nada srpskog autosporta i uopšte nada ove zemlje kada je reč u tom sportu i da će još uvek i često vijoriti zastava Srbije na podijumu na prvom mestu. Duco, šta dalje? Šta ćeš dalje? Kakvi su planovi? Pa imamo velike planove. Ja sam takav i kompanija NIS je takva da ne želimo da se zaustavimo na ovome. Sad smo, TCC je, da kažem, sestra svetskog touring šampionata VTCC-a, gde i sledeće godine dolazi najbolji vozač na svetu, Sebastian Loeb, ili Leb, kako ga zovu u Francuskoj, gde ću možda moći da kažem, želja nam je da dođemo u VTCC i sad sledeće godine sve zavisi od pravila, pošto samim dolaskom Loeba pravila su se strašno promenila i poskupila, ali mi ćemo dati sve od sebe da izađemo mu na crtu i da u nekoliko narednih godina probamo i da ga pobedimo, možda bar jednom. Nadamo se. Pre nego što ti zahvalim što si bio gost ove emisije, moram te nešto pitati. U saobraćaju, kako se ponašaš? Najbolje. Si šampion u saobraćaju? Ja sam šampion najsporije vožnje. Definitivno nikad. Kad se negde nađeš pored nekog prepoznate i on poželi da te malo pretiče, kako se ti ponašaš? Nikad, kažem, idite na stazu pa ćemo da se vozimo. Duco, hvala ti puno. Želimo ti puno uspeha i verujemo da su gledalci zadovoljni ovom informacijom, da upoznaju jednog uspešnog mladog čoveka koji je ovako iz senke izašao i zaviorio zastavu Srbije na pobedničkom postolju i pokazao da mi i u ovome možemo imati evropskog šampiona. Hvala ti još jednom i želimo da uspeš dalje u svim takmičenjima. Hvala vam puno, ja vama sve želim sve najbolje.